Prevedelo se boriti svih ovih godina. Protiv rata, zločina, mržnje, straha, protiv laži. Za slobodu, za pravdu. A borili smo se zajedno, jedni za druge. A borili smo se i sami. Podnosili smo žrtve i nastavili se borimo. A i danas, za istinu, pravdu i slobodu, vredi se boriti. Puno zdravlja i sreće. Puno radosti i ljubavi. Da smo živi i zdravi. Da se želje ispune. Radnu i radosnu 2007. žele vam srpski radikali. Zato što samo sa građanima možemo da napravimo pravedniju Srbiju. Zato što Srbija može mnogo bolje. Pretože spoločne možeme dosijahnuć omnovja. Zato što je Beograd grad budućnosti. Zato da se cela Srbija razvija ravnomerno. Zato što ćemo poboljšati životni standard penzionera i zaposlenih. Zato što svi građani Srbije zaslužuju pristojan i dostojanstven život. Zato što život ne može da čeka. Demokratska stranka Boris Tadić. Svako od nas ima neku nadu da će raditi ono što voli. Problem je što je politika dominirala nad strukom. G17 plus želi da radi, da gura Srbiju napred. Da ljudi imaju posao, da mladi imaju perspektivu. Da u narednih 5 godina prepolovimo stopu nezaposlenosti u Srbiji. Da izvedemo Srbiju iz apatije. Ajmo da probudimo tu energiju ljudima. Mi možemo brže od svih drugih da napravimo potrebne promene. G17 plus, stručnost ispred politike. Za diplomatiju koja nam otvara vrata. Za Srbiju u Evropi i Kosovo u Srbiji vredi se boriti. Izborna lista broj 7. Srpski pokret obnove. Vuk Drašković. Vredi se boriti. Nova godina, a ne novi poraz. Nova godina, Nova godina. A ne novi poraz. Kultura, kultura. A ne tesk. Divljan. Divljan. A ne kopice. Schengen. Schengen. A ne Scheveningen. Fakultet. Fakultet. A ne front. Premijer. Premijer. A ne saučesnik. Žena. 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 A ne sluškinja. Vredna. A ne grebato. Drugačija. A ne druga Srbija. 2007. Ma od nas zavisi. LDP, GSS, SDU, LSV, Čeda Jovanović. Dolaze pravi ljudi koji vole svoju zemlju i svoj narod. Nema više gospodara na Srbiju. Živela Srbija! Srbija ima snage. Bogoljub Karić. Pred nama je najveći izazov. Kako povećati zaposlenost u Srbiji? Jedan od načina je da pomognemo otvaranje nekoliko hiljada malih i srednjih preduzeća u sektoru proizvodnje i usluga. G17 Plus predlaže da se obezbede povoljni krediti preduzetnicima koji bi otpočeli ili proširili poslovanje, zaposlili nove radnike i ubrzali razvoj srpske ekonomije. Stručnost ispred politike omogući će da prepolovimo stopu nezaposlenosti u narednih 5 godina. G17 Plus. Stručnost ispred politike.